Tako Marš, možeš uzeti što sledeće devojci koje budeš muvao. I možeš da kažeš nekome Maša kako kontrolo. Tako, možeš da se uvaš u papu sledeće devojci koje budeš muvao, ne meni. Voli me kurac. Sram te bilo. Kajaćeš se, Luno, kajaćeš se. Sram te bilo, bre! Krivo će ti, mrš mene, tebo je sram. Mrš od mene, mrš! Maš ti, tri pičke lepe matere, znaš? To ko jedna odlaka. Napušiš mi se kurac, ne? Da, bit će žao što sam reći. On meni da sunosi u facu, bre, zbog nje. Mrš tamo, bre, pomiri se s tom pička, ti materina koja me toliko već stalo.